U selu Konstantinovka u Donjeckoj oblasti koju kontroliše ukrajinska strana dogodila se snažna eksplozija. Očevici postavljaju na internet snimke posledica eksplozije snimljene kamerom mobilnog telefona. Na snimku se vide gusti oblaci dima koji se dižu u vazduh. Umeđu vremenu, Rusko ministarstvo odbrane izvestilo je o uspesima ruskih trupa u zoni specijalnih operacija. Tako je tokom nedelju dana ruska vojska izvela 39 grupnih udara na Ukrajinu. Pogođene su vazdušne baze, preduzeća odbrambene industrije i energetski objekti koji su podržavali njihov rad, radnje za sklapanje vojne opreme, skladišta za bespilotne čamce i dronove. Pored toga, u roku od nedelju dana četiri naselja su došla pod kontrolu ruskih trupa, Okol, Čigari, Jasnobrodovka i Voshod u DNR. To se dogodilo zahvaljujući naporima trupe grupa Centar.